Kad stavite TV na mute, Sanja Marinković se i dalje čuje, ovo sam ja izjavila sama o sebi u emisiji, ovo je neko mene citirao, to je stvarno tačno. Znači, predno 10 godina smo mi to probali da vidimo da li je istina i ja sam kod kuće utišala televizor na nulu i ja sam se opčula. Mene ovo zabavlja, Sanja Kaka Marinković, pa jeste. Ja samo sebi, ja nekad u montaži, kad mi montiramo, ja kažem, moje montažerke, kažem, utišaj je, molim te. Znači, ja kao da govorim o trećem licu. Dobro, ovo je radio Ognjen Amidžić jednom prilikom u svojoj emisiji, Laja Kiš protiv Sanje Marinković doneo onaj merač boje glasa i visine tona, pa smo se merile ko ima jači ton. Kad će Sanja Marinković da baci bombu, niko nije gledao Magazin In. Teško da niko nije gledao Magazin In. To teško. Sanja Marinković, srpska opera Winfrey, da ti kažem, ne znam ko je to izmislio da sam ja srpska opera Winfrey, ali na ovim prostorima ti je potpuno normalno kada ti je gledana emisija, kada si žena voditelj, sve smo mi opera Winfrey. Za Radu Đurić govore da je srpska opera Winfrey. Od sada sam Sanja Marinković, sve ću da komentarišem, a stvarno je to tačno, ma jeste. Pa dobro, to su neke uzrečice koje ja imam i privatno kad razgovaram s ljudima. U početku vodim računa da tih poštapalica bude što manje, ali kako ide snimanje? Snimanje traje 2 sata, ja se onda opustim kao da sam kod kuće i zaboravim. Sanja Marinković pita Raša Popova da li se ikad osjećao kao seks simbol. Jeste. I to je tema na kojoj Raša Popov bez problema prihvatio da dođe. Ja sam ga stvarno ovo pitala zato što smatram da su se svi ljudi koji se bave javnim poslom u nekom periodu svog života osjećali kao poželjni muškarci. Zašto ljudi pišu lažne vesti tipa Sanja Marinković napustila voditeljsku fotelju? Ja sam sebi se bila mnogo opredovala, sad osjećam duševnu bol. Meni baš žao što ona osjeća duševnu bol, ali znaš ti kako se to lako leči? Samo imaš daljinski neko što ništa, okreneš kalan i odmah izlečiš bol.